E pa nismo snimali put, ali nismo stigli u Užice na novo putešestvije. Bilo je poprilično naporno, ipak ima 220-30 km od Niša do ovih 4 sata vožnje. Onako, umorni smo, ali smo željni da vidimo Užice noću, pošto je vrlo živ grad u odnosu na tipa Zajač, na primjer. I tako da se malo raspakujemo, sednemo par minuta i idemo da vidimo Užice. Pratite video, u ovom videu ćemo posjetiti svašta nešto i obilazimo Višegrad, Sarajevo, Bajinu Baštu, svašta nešto ćete vidjeti u ovom klipu. Pa ne znam koliko se vidi, ali ovo je komplet lepinja. To i jogurt, pa da probamo i moča, što bi rekla Marina. Da probamo moču, to je inače pretop unutra, a mi ga zovemo moča. Idemo. Evo, Užička tvrđava, baš je prelepo, stvarno. Ovako, ranije sam vidio samo sa glavnog puta. Ovako blizu je baš još lepše stvarno. A gore na Jarbogu velika srpska zastava. Nego šteta što se vodič ne javlja, baš bez veze. Što ovdje ima vrata, verovatno se ulazi unutra. Ali ne veze, barem smo prošli. Prelepo.
Sarajevo noć. Čuvena večna vatra. Znači, mi smo oduševljeni ovim mjestom. Znači, aeroplan u Sarajevu, obavezno ga potražite, stvarno je fenomenalan restoran. I riba, i ćevapi, sve šta želite po želji ovako, evo na spratu. Znači, mi smo se najeli samo tako. Čak i Marina oduševljena. Si oduševljena? Fenomenalno. Evo ga, došao sam kod tebe. Ne znam. Vetar, možda se ne čuje baš dobro. E pa, bio bi red da sumiramo utiske što se tiče Višegrada i Sarajeva. Što se tiče Višegrada, dobra je stvar što parking možete da se parkirate, znači, mislim, možete da parkirate auto u Andrić gradu i tamo se plaća po satu. Poprilično je dobra stvar da se tu parkira u odnosu na ono kod mosta, pošto kod mosta može da se desi da naplate više nego što treba parking ili eventualno da nešto kao izmisle da bi on naplatili više. Tako da Višegrad, eto, može tako, tamo primaju i dinare i možete promeniti pare, mada je kurs malo ovako slabiji, znači da se promene marke. Što se tiče Sarajeva, poprilično sam oduševljen, malo nisam oduševljen, žičara nije radila. Muzej Olimpijade se naplaćuje 12 marke, a tamo je pisalo da je besplatan. Žičara je 20 marke po osobi, znači povratna karta, ali nije radilo zbog vetra. Naravno, one ulice su jako lepe, kafana je lepa, u principu restoran gdje smo bili, hrana je odlična, naravno to je Sarajevo. Što se tiče smještaja, malo smo razočarani, smo našli neki malo onako jeftiniji smještaj za neki 2500 dinara, ali bukvalno bilo stvarno smešno. I naravno, nije uključivo parking, jeste bilo, znači tu maltene u centru, sve je bilo blizu relativno.
ta pešačka zona je isto tu. Jedino što je bilo dobro što nam je na primjer gazda, znači vlasnik tog smeštaja, sredio to parkiranje na 12 sati, pa nas je to koštalo 15 marki, to je otprilike oko 900 dinara, znači poprilično je skupo, ali šta je znam, mislim Sarajevo glavni grad. I tako, vidjeli ste znači, u klipovima šta smo sve obišli, šta smo stigli da obiđemo, znači za ovo kratko neko vreme. Ima tu još mnogo toga da se obiđe i da se vidi, ali to je eto nekom drugom prilikom. Tako da, posle smo produžili put ka Han Pijesku i izašli na Bratunac, znači kod Ljubovije, blizu Ljubovije, i sada smo u Bajinoj Bašti. Sada već imamo lep smeštaj, poprilično ću napraviti jedan tur. Tu ćemo odmoriti malo i sutra se vraćamo kući i sutra ćemo obići još neke stvari. I tako, to je to otprilike, znači neke suma sumarum za ovaj dan. Možda ćemo malo neki kadrove u Bajinoj Bašti mi kazati i to je to. Pa mi smo na spomen obeležju Kadinjača, malo je loše vreme, sad baš staje kiša polako, ali eto, veliki kompleks, ali ono što ja znam, da barem prođemo kad smo već tu, kiša polako kao staje, lepo izgleda. Marina se slika. A šta je tu je? Ne možemo da biramo vreme. I mesto. Mi smo tu došli, ali šta ćemo? Šta dajmo sad? Tako sad ću vam snimiti kako to izgleda. Baš je veliki kompleks. I bilo bi lepše da je lepše vreme. Ali šta je tu je?
Kako je lepo i prostorno. Kako divot. Evo pa Fotkička pećina, lepo izgleda, stvarno fascinantno i ogromna, stvarno. Ima stepenište ovdje, ali dolazi se do Kapije i tu je zaključeno. Znači, očigledno radi u nekom letnjem periodu, a mi smo baš došli jako zimskom periodu. Ali lepo je, stvarno. Možda nekom drugom prilikom. Stvarno lepo.